pomazimo glavu dete, 2 prsta na bradu koje, stavite bebu na grudi i pomazite. Voli za svaku, ona koja šapuće majku, koja se moli za svakog, brk tatu, koji izveđa 3 prsta, dije za molitvu, veliko srce preko celog tela, srcu, palac preko brade, što iz grudi bije. Možemo? Ajmo. Sada druga strofa ide ovako. Molimo vas. Idemo lance za slobodu. Molimo vas. Palac oba niz telo. Mir. Molimo vas za jedinstvo. Lajkujemo. Za svačiji. Idemo skroz. Ne možeš sad da sviraš, moraš postaviti. Za svačiji život smo mi. Da pevamo. Za svačiji